Dalila Dragović se sunčala u dvorišta, društvo joj pravio nenadalisi šah. Ona nije mogla da sakrije tugu na licu zbog još jednog raskida sa Filipom Carem, a reper je pokušavao da je uteši. Ništa, sada glavu gore, promenila si ceo život, moraš da nastaviš, možeš ti to, rekao je šah. Ma ne mogu, dodala je Dalila. Ma možeš, imaš društvo, pevaj, igraj, komentariši, ja sam bio još gori. Finansijski ti si jača od mene, kada sam se ja izdigao, tek ti možeš, normalno je da se sada tako osjećaš, sve prođe, ja nisam video ni jednu svetlu tačku, ali sam imao snagu i volju, možeš ti to, a i moraš, dodao je šah.